E, baš ovako treba da bude i ova 2023. godina puna veselja i da je što manje razvoda, iako naš prošli gost ne veruje u statistiku, da se skoro svaki peti par razvede. No, neka bude što više veselja i baš naš sljedeći gost i jeste vezan za tu temu. Da, verujem da je on prisustvovao mnogim veseljima, venčanjima, rođendanima, krštenjima, a vi ste prisustvovali njegovom učešću u Zvezdama Granda davne 2005. godine. Nakon 18 godina punoletstva on je odlučio da svoje pesmi da novi sjaj i tek da nam predstavi neke nove projekte. Gde bi među vremenu, šta se sa njim događalo i šta možemo da očekujemo, reći će nam Nenad Jovanović. Nenad, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Bolje vas našao, pozdravim se. Pa gde si, Nenade? Pa eto, kao što si rekao, 18 godina punoletstvo, ozbiljna cifra, i tek sam sad, eto, kao rešio da promovišem staru, ali u novom ruhu pesmu. Da li je moguće da je prošlo 18 godina od kada si se ti pojavio u Zvezdama Granda? Pa moguće, ali meni stvarno ne izgleda tako. Šta se desilo za tih 18 godina u tvojom životu? Po svašta sve. Mislim, ono što je najlepše, oženio sam se, dobio sam sina, čekam drugog. To su lepe stvari, a što se tiče posla, radio sam sve ovo vreme i sad radim, hvala Bogu, da. Što je super, ali eto, rešio sam da se uozbiljim što se medija tiče i da probam da napravim nešto. To sam na nagovor sina. E pa dobro, i uticao na tebe. Koliko sin ima godina? Kad može tako nešto lepo da ti kaže i postaviti. Osam i jako je pametan. Dobro zbori. Dobro te posavetovo, Nenade, mogu ti reći. Znaš šta mene interesuje ovako na samom početku da te pitam, jer Zvezde Granda traju već toliki niz godina i kogod odluči sada da se prijevi može da vidi uspešne karijere, priliku za bolji život, bolju budućnost. Ti kada si se prijavio, ti si mogao pre toga da vidiš samo jednu sezonu, bilo je to nešto drugačije, nešto potpuno novo. Koji je bio tvoj motiv i da li si uopšte znao u što se upuštaš? Pa ne, ja nisam uopšte razmišljao sad u što se upuštam i to. Ja sam jednostavno stvarno i volim i voleo da pevam. I jednostavno to mi se činilo onako, pogotovo u to vreme nije lako bilo doći do medija stvarno. I ja sam hteo da se prijavim jer je to bila jedina ulaznica za tako nešto ako vrediš. I eto. Prošao sam to finale, jeste bilo teško. Čekaj, do finala je dugačak put. Meni interesuje prva audicija. Kako je bilo na audiciji? Gde si se pojavio? Šta si pevao? Pa, u Beogradu, u Košutnjaku baš. Ko je bio? Saša Popović, naravno. Saša Popović, Perica Zdravković, Ana Bekuta. I nisam imao tremu. Ja nikad nemam tremu. Ne, nikad, baš nikad nemam. Čak ni tada? Ne, ni tada nisam imao tremu. Onako sam otpevao. Bukvalno pola strofe. Koje pesme? Odlaziš od mene, Hari Žinović. I samo su onako rekli, ajde u redu. Sad ja ne znam kako obično. Šta dalje? Da, nisam znao da sam prošao, nisam prošao. Izađi napolje. Dobro, ja sam izašao napolje, sad čekam poziv. Meni se sve to odužilo. Ko godine dani su bili u pitanju, nije uopšte bilo toliko dugo, ali dok su prošli prosto drugi gradovi i sve ostalo, onda sam dobio poziv. 100 kandidata je dobilo poziv da se pojavi u Metropolu, hotelu Metropol. I tamo je isto bilo, što se kaže, presek stanja. Nas 24, 12 devojaka, 12 momaka i to je onda krenulo. Ono glasanje čuveno. A koji ste sezone, prve, druge, zapravo druge, napravio dobru karijeru? Pa najveću je pobednica Milica, svakako. I apsolutno je zaslužila. Meni je jako lepo što evo i dan danas, s obzirom da je Milica tvoja bivša devojka i da ste u tim... Milica Todorović. Tako je, u tim mladim danima ste vi bili par. Po čemu pamtiš tu vezu? Pa dobro, to je sad mnogo prošlo vremena. Svakako o njoj stvarno imam jako lepo mišljenje i tada i sada i u super smo mi odnosima, tako da mladalačka ljubav, mislim, to je. Koliko dugo je to trajalo? Jeste, pa dobro. 3,5 godine je trajalo. 3,5 godine, pa dugo ste bili zajedno. Pa ja to ne znam. Dugo su bili zajedno. Ja sam mislila da je nešto, pa to je ozbiljna veza bila. Pa jest. Pa što puče? Pa dobro, bili smo mladi.
Premladi mislim što ste bili. Dobro, Milica je samo sa 15 godina pobedila, je li tako, u Zvezdama Granda. Pa ti si njoj prva ljubav. Pa to je pitanje za nju, ne znam, ja jeste sigurno. Ali očigledno ste ostali u lepim odnosima i ostao si u dobrom sećanju. Čim te i podržala sada kada si objavio, odnosno ponovo... Pa nema razloga stvarno da nije to nikakav rat bio između nas dvoje, tako da je... Stvarno nema razloga. Hvala je što me podržala, svakako i mnoge kolege su to učinile i hvala i njima. Eto, nadam se pozitivnom rezultatu što se toga tiče. Dobro, ti si sada ispunjen čovek i na drugoj strani u privatnom životu, kao što si rekao, imaš suprugu, čekaš drugog sina i verujem da potpuno drugačije razmišljaš nego tada, pre 18 godina. Pa tada sam i ja bio klinac, stvarno sada su neke ozbiljnije godine, ozbiljnije razmišljenja. Tako da, sve je u svoje vreme. Bravo. Dete od 8 godina tebi da savet da ti treba da uradiš nešto po pitanju svoje karijere. Kako je to izvučalo? Pa, vodimo mi ozbiljne razgovore. On je ovako jedan. Ali ja sad mogu da potpišem 100% da će on biti neka medijska ličnost. 100% sam siguran, zato što on toliko voli televiziju. Po ceo dan igra futbal, sad da li će biti futbaler, da li neće, to zavisi od njega. Ja sam to da ga podržim šta god, da odloči, ali on je... Tata, zašto se ti ne pojavljavaš na televiziji? Ja kažem, pa sine, tata radi. Kaže, dobro, okej, radiš. Ali zašto ja želim da se pojavljavaš, da te gledam? PR mali. Da, i meni je onda, rekao, stvarno želiš? Da. I on je presrećan. On je sad presrećan što je sve to krenulo. A supruga? Pa ono svakako, ona me podržava uvek. Ona me podržava ali ranije i uvek me ajde, pa zašto nećeš? Ali meni je sve to, radim, ne mogu, ali u suštini ovo je najbitnije za posao. Jesi imao neku blokadu ili si smatrao da to nije toliko važno i važno je da radiš i da zarađuješ, što se kaže? Svakako mi je to bio onako neki prioritet i nisam uopšte obraćao pažnju na ovaj drugi deo koji je jako važan. Ali zašto? Da li se sada kaješ, Nenade, zbog toga što nisi tada pre 18 godina utabao sebi siguran put i možda sada razgovarao sa nama iz neke potpuno drugačije perspektive, a ne počinjao iz početka? Pa dobro, nije da se kajem, ali nikad nije kasno. Tako da ja mislim da baš tu sam sada gde jesam da se ne bih sutra kajao. A da li si tada doživljavao estradu na drugačiji način? Surovo možda. Pa i te same Zvezde Granda i estrada je bila drugačija nego sada. Totalno je bilo drugačije. Mi nismo imali žiri, ali i tekako bilo zahtevno takmičenje. Kažemo, mnogo je bilo teško doći uopšte do medija. Sad je to malo lakše, ali generalno estradu moraš da shvatiš ozbiljno. I tada i sada. Ako nešto želiš da napraviš u životu. Šta to znači ozbiljno? Pa da se posvetiš sebi, a ne da recimo... Danas te imao, pa te nema kao mene 18 godina. To nije 2-3, nego 18 čovjek. Dakle, nisi shvatio estradu ozbiljno. Pa u tom smislu ne, u medijskom, ali sad sam uvideo da je to greška. Mislim, svakako, svakom mladom bi savjetovao da nikad ne odustaje. To je jednostavno samo napred. Gura napred. Da li su skandali jedan od načina da se neko održi na estradnom nebu? Pa ima i toga. Ja to nisam želao. Ne želim ni sad. Tako da, ako neko, ja mislim da imam neke druge kvalitete, ako neko misli da će to da mu donese nešto dobro, onda to, ja to podržavam, iako ja nisam za to. Ja sam se našalila ovde kada si tek ušao u studio, gde su kolači, jer si se posvetio i tom biznisu, imao si poslastičarnicu, doduše to i dalje radi, ali sada online. Jel si naučio da spremaš kolače ili si to prepustio nekom drugom? Ja samo umem da konzumiram. Ne umem ništa da spremim. Znači ti vodiš posao. Ja kao, ajde da se kaže da vodim posao. Ne razumem se generalno ni u što se tiče tog nekog spremanja, ali ukus umem da procenim šta je najbolje. I definitivno se to poklopi sa ostatkom. A onda sledeći put, kada se supruga porodi... Da, nam doneseš kolače da probamo. Još jedan pevač je bio pre par nedelja kod mene i Sanje, on drži pekaru. Eto vidiš. Ne mogu da se setim koji je. Pa dobro, to je okej. Nije to ništa čudno? Da, i on nam nije ništa doneo. Moja greška. Moja greška. Prošli put kad sam bio, jesam doneo. Da li je bilo tih trenutaka, evo i tokom korone, kada je bila pandemija i kada niste radili, nije bilo posla, da li si tada razmišljao šta ću, kako ću? Pa ja sam upravo tad otvorio
posle Stičanicu, da, pošto je stvarno bila specifična situacija i naša branša je baš bila pogođena što se toga tiče, generalno svi ljudi i sve to, ali naša branša pogotovo. I onda sam se posvetio nečemu drugom, eto, da umem ja da se pronađem tako, da stvorim sebi obavezu. E kako je biti, ti nisi do tada bio preduzetnik, je li tako? Nisam, ne. I kako si onda naučio o preduzetništvu i ko vodi posao i na koji način si sve to pokrenuo? Jel si se savjetovao s nekim, išao na neke edukacije? Pa ne, nisam. Jednostavno, nauči se to. Sve se može kad se hoće. Tako da nauči se sve. U početku bude malo teže, ali posle... Ko sprema kolače? Tašta. E, bravo! Porodični posao. M je porodični posao i neko je, što se kaže, iz kuće u poslu. Pa naravno. Znači nisi morao da zaposliš posle stičare i tako dalje, neko ko nije blizak vama. Tako da, ne, ta što se toga tiče, ona je zakon. Bravo, vidi kako lepo. A žena šta radi žena? Čime se ona bavi? Supruga je po struci fizioterapeut. A sad je na odmoru, onako i bit će na odmoru, tako da, što se mene tiče. A posle toga ona je završila i fakultet i menadžment u zdravstvu i višu medicinsku, ona je car. Bravo. To je lepo čuti da, eto, toliko dugo ste zajedno i dalje imate jako lepo odnos i podržavate si ona tebe. Ali i ti nju sa druge strane. Jeste da je takmičenje bilo davno, i da si tada 3,5 godine bio sa Milicom i da te ona danas podržava, ali da li si u kontaktu sa još nekim iz takmičenja, možda ne iz tvoje sezone, iz neke druge sezone? Ja sam sa svima baš u dobrim odnosima, sa svima, bukvalno sa estrade. A što se tiče te moje grupe, sa Jovanom često i radim Pajići. Tako da sa njom da. Acu sam skoro video, Aca je totalno otišao na drugu stranu, profesorije muzike. On je bio sa nama u takmičenju, iz Leskovca je. I on je profesor klavira i isto je jako, jako vredan momak. Ali iz te grupe, eto, kažem, Jovana, Milica, okej, ali nisam se sad da se čujem sa nekim još. Dobro, Jelena te malo prepitala da li si ti Miličina prva ljubav. A šta misliš, odnosno ti ćeš nam reći da li je ona tvoja prva ljubav? Pa hajde da kažemo tako. Jeste? Pa da, pa ja sam bio mlad sad, da, ja jeste. Ali ona je bila baš mlada. Da, ona je još mlađa od tebe. Ali dobro, to su lepe uspomene, sigurno. Šta misliš, ko je izgradio najbolju karijeru iz svih sezona do sada? To je teško pitanje. Ili po tebi 3 top pevača u svakom smislu? Pa i to je teško pitanje. Ja ne mogu da izdvojim 3, ali mogu možda da kažem... možda Tanja Savić, neko će se naljutiti, možda Milica i Darko Lazić. Milica Todorović ili Pavlović? Pa jedna i druga. Mislim, ne mogu, stvarno ne mogu. Ima stvarno uspešnih karijera i Milica Pavlović, i Milica Todorović, i Darko Lazić, i Tanja Savić. I mnogo je tu kolega koji su stvarno izgradili super karijere, a opet, s druge strane, imam favorite što se tiče pevanja. Možda nisu toliko... ne znam, Neša Manojlović, Uroš Živković i tako dalje, jesu i oni izgradili super karijere, ali kažem, eto, imam stvarno... Šta misliš, da li bi te podržala Milica sada da je pozoveš da snimete duet? Pa mislim da bi. Iskreno mislim da bi. Si razmišljao u tom pravcu? To bi bilo makar marketinški interesantno. Gledam to, to vam je super ideja. Ona je sad izdala sa Dejanom Matićem, ali u nekoj budućnosti što da ne, ako je pesma dobra... Apsolutno sam za, mislim da bi i ona bila. Sad se ne povlačiš, ostaješ. Sad, ako ništa zbog sina, on će mi biti motiv. Da, najbolji mogući motiv. Pa to i jeste najveća motivacija i podrška, porodica. Tako je. Nenade, hvala ti mnogo što si bio danas naš gost. Nadamo se da ćemo u nekoj perspektivi slušati nove pesme. Ono što je negde i važno da spomenemo, to je da je spot interesantan. Jest, spot je... Ti ćeš nam reći zbog čega, pre nego što ga pogledamo. Pa da, Ivan Amić, reditelj, sedeli smo, pričali kao šta želiš ti. Ja kažem, pa ne znam, ajde da slušaj pesmu, uradio sam novi aranžman. Da, kaže, super. I ja kažem, pa da snimimo neki spotić ko svi što snimaju. Šta ti misliš da bude ženski bend i da devojka peva? Pa ti da budeš reditelj. Misliš?
Rekao, vidiš, to nije loša ideja, niko nije to uradio kod nas. I onda sam naravno kontaktirao Draganu Banić, koju sam morao da maltretiram. Ona je bila na nekom snimanju u nekoj drugoj zemlji i kaže ona, a pošalji mi samo pesmu, nema problema, moraš da naučiš tekst. Rekao, to ti je jedina obaveza. Kaže, nema problema nikakvih. Čoveče, ja ovu pesmu znam šta ti je, šta mi šalješ. Kažu, pa to je nova stara, tako da super je bilo i snimanje i devojke ostale su bile super, stvarno, svakim čast, hvala im puno. Baš smo se zabavili taj dan i vidjet ćete, spot je jako interesantan. Evo, gledam upravo, a tebe očekujemo kao glavnog aktera u narednom. I ja se nadam vrlo brzo. Vrlo brzo. Čekamo. Srećno i bez pauze. Hvala puno. Hvala, Nerade, mnogo. Da li ga varaš? Slušamo i gledamo u narednim minutima.